pozdrav, dragi moji. Nadam se da ste mi dobri, da ste mi uspešno startovali ovaj fenomenalni dan koji je pred vama. Ovo je na neki način jedna veoma važna epizoda, intervju, kako god mi možemo to da nazovemo. I ja sam zahvalan od srca Karolini što je danas tu i što ćemo na neki način govoriti o drugoj strani anksioznosti. I anksioznost, kada posmatramo sa jedne strane, zaista ima više lica i na neki način imam tu potrebu i hvala Karolini što je tu da podelim neko svoje iskustvo, neka svoje zapažanje kako da otkrijemo na neki način tu drugu stranu anksioznosti, ali je tu i Karolina koja će podeliti segment svoje priče. Draga Karolina, hvala ti puno što si pristala da budeš tu i što si na neki način se odazvala ovakvom nekom velikom, ja kažemo, projektu i ovoj samom intervju. Hvala ti puno. Hvala ti, Aleksandre. Jako mi je drago što mogu da ti pomognem i kao što sam i rekla, kako god mogu u bilo kom segmentu tog rada, rado ću biti tu i pomoći, baš iz ličnog iskustva. Evo malo da se predstavim, ja sam Karolina Tatar. Trenutno sam sa Aleksandrom na Coaching Akademiji i radim coaching i mentorstvo sa ženama koje su zaglavljene u životu, koje hoće da počnu svoj lični posao, ali ne znaju kako, tako da tu sam ja kao vetar u leđa da im pomognem i da podelim sa njima moje 10-godišnje iskustvo kako sam ja od nule stigla do ovde, tako da to bi bilo ukratko o meni. I tema je jako, jako interesantna i baš mnogo mi je drago što smo zajedno smislili. Ja sam, kad sam saznala sa čime se ti baviš, kome sve pomažeš, imala sam potrebu da sa tobom podelim i na neki način sa svima onima kojima možda baš ova pomoć treba. Ja sam skoro izgubila najboljeg druga kao posljedica anksioznosti i bili smo prijatelji 10 godina i tih 10 godina bih stavila, malo je, ali stavila bi u nekoliko rečenica da oni koji nemaju iskustva sa anksioznošću kao ja sa napadima, šta sve može da donese, da nekako podelimo i ti da daš svoje odgovore kako si se ti osjećao u tim trenucima i kako dalje. Hvala ti puno, pre svega još jednom što si pristala da budeš tu i što ćemo govoriti, iako o veoma zanimljivoj temi, moram da priznam i o jako, jako emotivnoj temi i zaista, na neki način znamo, da kažem potresnoj, ali nekada zaista ima i taj segment. Tako da sve u svemu ima i dobre strane, ali nažalost ima i loše strane i ponovo drago mi što si tu i što ćeš podeliti svoju priču. Iako sam jedan segment čuo i zaista sam počastvovan, moram da priznam, što si na neki način podelila to sa mnom, jer se na neki način i ja osjećam kao podrška svima onima koji će saznati ja na neki način tu drugu stranu anksioznosti. Jer zaista jedno iskustvo i zaista može čovjek sa sigurnošću onako da kaže kada prođe kroz nešto na jednu drugu facijalnu ekspresiju može zaista da to oslika i vidi u čemu se radi. Tako da hvala ti puno i što si tu i možemo slobodno da krenemo i naravno ukoliko si spremna možeš podeliti ono što želiš i ono što ti na neki način na srcu stoji i zaista želim da ti pre nego što započnemo još da otvorimo da ti kažem da si veoma hrabra osoba, da si ja veoma snažna osoba i da mi je srce puno što si tu i što ćeš želiti da podeliš
jedan deo priče. I hvala ti puno. Hvala, hvala. Pa evo, mi smo se upoznali, u stvari naše prijateljstvo je trajalo punih 10 godina. Mi smo se upoznali u Engleskoj. Tada sam ja otišla iz Srbije i prva osoba je bio moj prijatelj koga sam tamo upoznala. Jako mi je puno pomogao i kroz ovih 10 godina saznala sam puno toga kako smo se družili, tako posle i od njegove mame, kroz šta je on prolazio i kako je sve izgledao i šta je ono što meni nije bilo jasno, što nisam razumela, tako da ono što saznajem o njemu prvo da je preživeo vršnjačko nasilje. Znači, on je imao jednu saobraćajnu nesreću gde mu je ostao jako veliki ožiljak na čelu i zbog toga su ga deca u školi dirala i je ponižavala, svašta nešto je doživeo. Znam da si i ti to doživeo. I zbog tog ružnog ožiljka on u stvari nije ni imao ni prijatelje, ni kome da se obrati, pa deca kao deca, ja mislim da u tim godinama su čak i najnežnija i mislim da baš je veliki problem što se toga tiče, ne samo sad njega, nego ja znam da na puno, puno mestima se doživljava tako nešto, a da deca, nažalost, trpe, nemaju kome da se obrate i ostavlja duge, duge tragove. Pa sad bi ja tebe pitala, koje tragove ostavlja? Šta si ti posle kad si sve to prošao, koje tragove je ostavio vršnjačko nasilje na tebi? Hvala ti puno na tom pitanju. Jako sam voljan da dam odgovor i da podelim svoje ukratko iskustvo i naravno tragovima. Pre svega moramo da razumemo, sve se ježim, a često se to dešava kad ja govorim, kada jednostavno deca u tim nekim ranim periodima, od te 0 do 7 godine, taj period imprinta. I zaista je to nešto što može zaista katastrofalne tragove da ostavi. Em dolazi iz kuće, iz kućnih vaspitanja, samih dece, okruženja i ostalo. I onda kad se nastupi na scenu, kada krenemo u školu, kada krenemo u tim ustanovama, obaveznim ustanovama, da mi budemo obrazovani ljudi, čim se na neki način ističeš ili imaš neku falinku, pod navodnicima falinku, gde si ti različit u odnosu na druge ljude, ti si automatski prvi plasirana osoba koja će imati uvrede od drugih ljudi. To će početi lagano, korak po korak, laganica, dok te malo oni upoznaju, dok malo onako skapiraju ko si, šta si. I čim se uoči ta promjena, onda će samo jedna osoba, znači jedna osoba u tom razredu, odeljenju, kako god je nazovemo, samo jedna mala osoba će reći ovaj je ružan, ovaj je ovako, ovaj ima ženski glas, ovaj je ovako, ovaj je onako. Samo jedna osoba je dovoljna da podstakne i ostalo je samo se širi. I samo se širi dalje taj jaz, a nažalost ta osoba, dete kao dete, i takve su ustanove, takve su obrazovani sistemi, gde jednostavno osoba kreće polako da nabira tenziju svojih emocija već od 8. godine, evo ću uzeti moj primjer od 8. godine. Znači već od 8. godine jedno malo dete, samo što je malo različito u odnosu na drugih ljudi, što ima jedan mali, neku falinku pod navodnicima,
ono od 8. godine počinje da bude emocije, potiskivanje emocija. Ta dete ne može da se istakne jer se boji posledica. I kada mi uništimo svoje snove odmah na početku, svoje gran, svoju autentičnu, svoju granicu, svoju misiju, svoju viziju, odmah od 8. godine, samim tim mi krećemo da se zatvaramo polako, lagano, laganim koracima. Onda nam svaki dan nije više obrazovan dan, nego nam je svaki dan želim kući i samo želim da završim razred, da završim osnovnu, da želim da završim srednju i ostalo. Kako je posledica ostavlja? Fatalne posledice. Znači, to je onako bukvalno jedan alarm. Ukoliko se zaista to ne otkrije, roditelji, ukoliko ne prate ponašanje svoje dece, to se jako, jako vidi, jako primeti, odbojnost, povlačenje, ne priča, ne jede, mrzovoljanje, govori nešto što je čula, nebitno o kojoj osobi se radi, tu već roditelj kao roditelj treba da bude prisutan za dete. Jer tu već postoji to da se nešto desilo što dete sakriva. I na neki način roditelj kao roditelj u tim nekim periodima ranog detinjstva treba on da alarmira. A to dete mora da bude otvoreno da prizna svojim roditeljima. Kako se te emotivni naboji ne bi dešavali u kasnijem nekom periodu. Katastrofe su katastrofalne od samog tih iskustva i tih ožiljaka, jer kao mali ne znamo da se nosimo sa tim emocijama, ali smo emocije već nakupili. Odrastanjem i prelaskom u onu fazu modelovanja od 7. do 13. godine, polako emocije kreću na većoj razini svesti. Tu već anksioznost nastupa, odnosno osoba je u anksioznom stanju već od 8. godine. Jer ona je već u strahu od samog starta kad se desi nešto, ona već razvije u sebi anksioznost koja je štiti. Ne smem da se javim jer će me vređati. Ne smem nešto da progovorim jer će me vređati. Anksioznost je već nastupila. Potiskivanjem anksioznosti, odrastanjem, taj period modelovanja, 7. do 13. godine, imamo sposobnost malo na neki način, ajde kažemo od 13. tamo, kad su period socijalizacije, već možemo da mi potražimo neku pomoć, psihologa, na primjer, u školu. Ali tu se stavlja druga, preko te psihologije branša, jedna magla, onako, ako odem tamo, pravit će me ludog. Ako odem tamo, ja sam za psihijatriju. Ako odem tamo i tako dalje. I tu se već stavlja još jedna zamka. I onda osoba misli da je sama u tom svetu i da će ona morati sama da se izbori. Posledice tek kreću na neki način, od tamo od te 14. 13. godine. Iz iskustva govorim. Iz iskustva, ličnog iskustva govorim. Knjige me ne zanimaju, diplome me ne zanimaju, titule me ne zanimaju, isključivo iz svog iskustva. Već od 14. kreće katastrofalno ono ophođenje prema sebi. Ne volim sebe, brecam se na sebe, sebe udaram, sebe pravim ožiljke i ostalo. To prati naravno i u srednjoj školi i tu već srednja škola je veliki, još veći alarm, jer osoba ako promeni okruženje, pisao se u srednju školu, ako svoju autentičnost ponese i ponovo misli da kada promeni okruženje, da će ljudi da se promene, stupa na snagu, okruženje se nažalost ne menja, ponovo si jedan malo ono crno pile od svih onih beli, ti si ono crno i ponovo nažalost proživljavaš to. Vraćaju se tada scene i tada anksioznost je već bukti u najvećem sloju. Srednja škola je veliki alarm, iz kog razloga pričam, jer tu na neki način vršnjačko nasilje traje godinama. Ali tu smo veći, tu smo jači, tu smo mudriji, tu smo na neki način snažniji, znamo i da ga upredemo, znamo i da izazovemo i onda je nasilje u to doba mnogo jače. Ja bih onako iz svog iskustva srednju školu, onako to je period obrazovanja, stavio pod jedno onako upitno pitanje. I tu da trebalo bi, zato što su ožiljci zaista unutrašnji duboko. Jer srednja škola mislimo da ćemo da izađemo kao ljudi, kao osobe, ali ako
prigušimo svoju autentičnost, onda prigušujemo i ono čime želimo da se bavimo. Jednostavno gubimo nadu u nekim novim smerovima, gubimo prijateljstva jer mislimo da ne zaslužujemo, gubimo različite osobe, prijatelje, razne segmente, jer mislimo da nas drugi neće prihvatiti. A u stvari mi nismo prihvatili sebe. I to dete u srednjoj školi, naravno da ne zna to, ali kasnije mora da jednostavno onako bude sebi podrška. Okej, različit sam i okej, ja ću pokucati na ona luda vrata i ja ću potražiti pomoć. Zbog sebe, a ne zbog drugih ljudi. Razne su tu sad simptomi što se prati od anksioznosti, razvijene anksioznosti, pričali smo od osme godine, mislim od perioda kada se desi. Možda čak i do taj jutro bi majke po nekim institucijama, istraživanjima, samoj genetici i sve to. Druga stvar jeste razvijanje depresivnosti u kasnijoj dobi. Treća stvar jeste što se kreće sa anksioznim napadima, koji se razlikuju dosta od paničnih napada. Nažalost ili na sreću prošla sam kroz to. Anksiozni napad bukvalno osoba može, to su posljedice, da jednostavno nosi teret na svojim grudima, u stomaku, različitim nabojima i da to nosi ne godinama, nego tokom celog života. Ukoliko ne prepozna da je u anksioznom napadu ceo život. Napet, nelagoda, uzimanje nekih drugih sredstava, traženje nekih utehi u nekim drugim prognozama, da jednostavno se zadovolji potis koja je ta emocija. Što više protiskujemo tu emociju, a proživeli smo to, emociju hranimo onog malog đavolka u nama, koji se kasnije okrene protiv nas. Ja, iz iskustva, a postoji jedna vežba koju sam ja lično ja napravio, iskusio. Kažem, sa jednog strana je ti je đavolak, sa jednog strana je ti anđelak. U ovoj igri ne pobeđuje dobra strana. U ovoj igri pobeđuje onu stranu koju si više hranio. Ako je od osme godine, ako ti imaš 30 godine, 22 godine je starija ona crna tama, crna nijansa boje. Ti tek u toj 30. ćeš krenuti da aktiviraš svoju svetlju tamu. Ali moramo da znamo da ova još nije napunila godinu, a ova je starija 22. Ona je starija i ona će zaista na sve načine pokušati da dovuče tu našu nas u tu tminu, da ne izlazimo iz svoje zone udobnosti, da ne izlazimo iz svoje granica i naravno da se ne trudimo uopšte da živimo kvalitetni život. I anksioznost kao anksioznost je samo posledica, a uzrok je, nažalost, ono što nam se izdešava. I moram da napomenem da anksioznost prate najviše hipersenzitivne osobe i senzitivne osobe koje ne reaguju. Ponovo se ježim. I često kaže ljudi zašto, moram da kažem, zašto dobri ljudi umiru. Dobri ljudi umiru zato što nemaju mehanizam da nekom nešto kažu iz razloga što su oni dobre osobe i ne žele da kažu nešto i da jednostavno ostavi neki njihov trag. Oni se, tužni su, jednostavno, ako nije to u skladu sa njima u odnosu na one druge ljude koji znaju da postoje granice i mogu da ti kažu sve i svašta u oči. To je velika razlika. Morao sam, eto, znači prati dug niz segmenta tih stanja, ali su najčešći oni sa kojima živimo godinama, to su ti naboji, to su te frustracije, agresije, posle ulazi žrtve, da su nas svi krivi, onda naravno krivimo posle roditelje, a nismo priznavali, nismo davali, onda gubimo na neki način kontakt sa nekim drugim ljudima, znači to jednostavno prati tu jednu šemu i to je, možemo da kažemo, ona dolina suza, samo što je malo drugačije, ali to je bukvalno taj rast, ali jedini pravi način. Svakako,
misliti pre svega da nismo sami u igri, da postoje još ljudi i da na neki način sagledamo svoj život iz ptičje perspektive i da vidimo u stvari sebe sa nijanse sa one gore kako osobu u stvari prožive, da vidimo sebe, da dozvolimo da vidimo sebe i onda će nam na neki način biti posle žao nas što toliko kinjimo sebe, maltretiramo sebe i onda ćemo sagledati celu tu stvar iz drugačije perspektive. Potražiti pomoć nije na neki način sramotno. Potražiti pomoć je najbolji lek u ovom stanju. To je toliko sada za ovo. Ja uvijek mogu puno, ali zaista sam ispričala ono što mi je bilo bitno da kažem. Jeste, jeste. Apsolutno se slažem sa tobom, jer njemu sve ovo počelo sa 12 godina. Onda već u srednjoj školi, kad je već počelo, kao što kažeš, jače, njegovi roditelji jesu hteli njega da prebace u drugu školu, međutim on je odbio, jer posle, kasnije u priči opet ćemo videti, on je uvek mislio da je on kriv. Tako da, ono što me još zanima, da li tragovi vršnjačkog nasilja mogu, u stvari na neki način si već i odgovorio, mogu da se produbljuju vremenom ili da se vraćaju kroz period, znači da li ima perioda kada nestaju i opet se vraćaju ili kako, u kakvim talasima dolazi to? Nažalost, kada imamo tako nešto, generisanu traumu i baš onako žestoku traumu, možemo vršnjačko nasilje smatrati u verbalnom, ali i ono fizičko. Ali kombinacije verbalnog i fizičkog ostane najveći teret. S kog razloga? Ako osoba kao osoba proživi vršnjačko nasilje u osnovno, ja da uzmemo osnovno, ono, to su 8 godine obrazovanja po našem sistemu. Ako osoba već doživi u tom periodu, ne prijavljuje, bori se sama kako zna, kako ume, traži utehu, krije se u ćošku, plače u WC-u, skriva se, stavlja od svojih oni džemperića preko glave i ostalo nekih stvari, ono misli da je već ono krivo ono. Što se rodilo, što je tu pošlo, to dete misli na to dete i ostalo. Kada mi u mentalnom sklopu vidimo da to ne funkcioniše, da smo drugačiji, da strpimo nešto, vršnjačko nasilje onda prenosimo dalje. Odnosno, ožiljak i traumu prenosimo dalje. Krećemo u srednjoj, naravno. Srednje je 4 godine. 8 plus 4, 12 godine. Kada završimo srednju, koliko smo u srednju imali fizičko, još već intenzivnije, ukoliko ponovo ne potražimo pomoć, ne nasilimo se da kažemo, nama taj ožiljak ostaje kroz ceo život. Sve do segmenta kada anksioznost ne kaže stop. I tada je pitanje da li ćemo je poslušati ili ćemo jednostavno krenuti onu tamniju stranu. Ožiljci su dugoročni. Ako su fizički, ti ćeš sa njima živjeti ceo život. Tuširat ćeš se i vidjet ćeš svoje ožiljke. Neće oni nestati tek tako. Verbalni, uvek će ti se u umu, kada nešto kreneš da izražavaš se, ti ćeš jednostavno, upalit će ti te zdaj alarm. Šta ako doživiš ponovo to nasilje? Može da bude i 50, i 30, i 40. Nema granica. Pravi način jeste isceljivanje prvih onih odnosa. Prihvatiti sebe u celosti. Ok, različit sam. Ok, različit sam. Znaš, ono, privoliti taj deo sebe i to je jedini način. I naravno, najvažnije jeste da se na neki način ne menjamo zbog drugih ljudi. Da ne menjamo glas. Da ne menjamo ožiljke. Da ne menjamo ništa. Da ne podležemo tim nekim rutinskim operacijama, kako god da ih mi nazovemo, operacijama unutar nas, estetskih, kako god. Jer
Tako možemo samo gore sebi naštetiti i ništa više od toga. I uvek kažem, svaki taj ožiljak ili ta drugačija, autentičnija strana je s namerom tu. Da ti budeš to i da ti na neki način doprineseš drugom svetu, boljem svetu i ostalim nekim stvarima. I zato kažem, anksiozno se javi, pitanje je zbog čega se javi. Ako znamo da I se kada se javi? kada se javi, najvažnije je kada se javi, jer ako se javi u 40. a ja sam od 8. godine, 32 godine ja moram da iscenim. To je rad, to je debeli, debeli rad. Vraćati se umnim procesom i proživljavati scenarije i raditi na tim emotivnim nabojima. I u ti 32 godine osoba može da kaže da su to propuštene prilike, zašto ovo sada radim, zašto mi je ovo trebalo, zašto sada ovo, zašto sada ono i ostalo. I naravno najvažnije, onaj segment odbojnosti zašto sam se rodio. To je na neki način naj onako jackpot u gađanju u centru. Anksioznost je samo tu da kaže ok, imao si dosta okidača i za nasilje isto. Vršnjačko nasilje, okidač smo imali, ponašali smo se kako smo se ponašali, nismo odreagovali, ali smo imali i nagradu da se ne desi ili bolje mi je da ćutim, da ne bi nešto više eskaliralo, bolje mi je da ćutim. A um, kao mozak, naravno, memoriše sve te stavke i uvek kaže bolje je sigurnost. Budi siguran, a navike ponavljaj. Doživiš, ćutiš, doživiš, ćutiš, doživiš, ćutiš, doživiš, ćutiš. Tako da je vršnjačko nasilje, samo nasilje, bilo koji vid, prati nas kroz ceo život. Kada se javi naboj emocija, najvažnije je na neki način biti svestan da kad se potraži pomoć, da neće biti sve preko noći regulisano. Nego to mora da se shvati da je to debeli rad i da to nije samo razgovor sa nekim i da je tu zaista dubinski proces. Ali pitanje je da li je ta osoba zaista spremna za to ili ponovo ide u ruke da bi se svidjela drugim ljudima i da bi je drugi prihvatili. Ako idemo u tom smeru, onda osoba bolje da ne radi ništa još uvek po tom pitanju. Jer će ponovo ući u onaj začarani krug i ponovo neće naći izlaz. Nego svojevoljno prihvatiti da se menjam zbog sebe, jer želim sebi da se svidim, a ne da se svidim drugim ljudima. Jer mnogi snovi su upravo umrali, nastradali, da kažemo, isparili, ajde da kažemo isparili, zbog toga što smo bili okrenuti šta će drugi reći. I zato što nismo krenuli da zaista negujemo svoju autentičnost. Toliko za sada, naravno, to ima puno, ali zaista sam onako se fokusirala da je to dugoročno i da nosimo zaista dugoročno dok se nam se desi nešto. Ono, kad mi se desi, potražit ću pomoć. Kad se razbolim, onda ću krenuti zdravije da se hrani. Kad se desi nešto, ja ću tada nešto preduzeti. To je to. Upravo u tom smeru ide dalje priča. Znači, mi smo u Engleskoj jedno 2 godine bili non stop zajedno. Znači, zajedno smo i radili na poslu i znači, pored posla mi smo se družili zajedno. Mislim, svaki dan smo proveli zajedno. On je bila jedna vrlo aktivna osoba. Uvek je bio spreman da idemo negde, da radimo nešto, bio je neko koji je uvek organizovao nešto. I ja znam da je tad on jako puno radio na sebi, ali upravo ovo što si ti govorio, znači on je i dalje mislio da ne odgovara drugima. Znači on je radio na tome da lepše priča sa ljudima, da lepše izražava facijalnu ekspresiju, jer ja mislim da je i dalje osjećao, njegov ožiljak se posle više nije video
ali on, ja mislim da je imao taj osjećaj da je i dalje tu. Znači, uvek je radio na tome da se drugima dopadne i nikad nije razumeo zašto se ja ne dopadam Peri, Šalji na poslu ili nekom trećem. Ono što mu je zaista pomoglo, i to je on i sam rekao, išao je na borilačke veštine i tu je on osjećao kao u porodici. Znam da mu je bilo mnogo žao posle kad se preselio iz Engleske da ostavi tu njegovu porodicu. I kao što kažem, ali sa druge strane uvek je imao taj problem sa uklapanjem. Zašto drugima ne odgovara i tako dalje. Ja sam uvek govorila, pa Bože moj, ni ja ne odgovaram svima, ali verovatno ja totalno drugačije vidim stvari nego što vidi osoba koja je tako nešto preživeo. Ti reci sad, kako anksiozna osoba doživljava to uklapanje u društvu? Zašto misli da je drugi ne prihvataju? Anksiozna osoba kao anksiozna osoba pre svega misli da o sebi najgore. Znači, to je prvi stadijum da ja mislim o sebi sve najgore, da mene drugi neće prihvatiti, da šta ako ispadnem glup, šta ako ispadnem budala, šta ako ponovo ne proživim nešto i ostalo. Kao što sam malo pre rekao i ponovo se nadovezujem na to, anksioznost kao anksioznost ako nas prati od ranog perioda odrastanja, znači bilo kog oblika, da li smo ostavljeni u internatu, da li smo u osnovnoj školi pristupili na... Znači, bilo koji trakt u tom detinjstvu u stvari aktivira samo jedno polje, jednu nit, neumelu neku neuronsku nit koja u stvari aktivira to polje. I ako od 8. godine ja imam to, da sam ja drugačiji, da mene ne prihvataju drugi ljudi i ostalo, onda polako razvijamo drugu stranu anksioznosti, odnosno socijalnu anksioznost. Kada sam ja već odrasla osoba, onda ja ne smem ponovo da izrazim svoj stav, jer ključno šta ako prati anksioznu osobu ceo život, šta će se desiti ako ja progovorim, šta će se desiti ako ja stupim u kontakt sa drugim ljudima, šta će se desiti i da ću morati da stavim ruku ispred usta i da jednostavno ne kažem ko sam, samo reci zdravo. I to je to. Anksiozna osoba je u svojim mislima konstantno i anksiozna osoba koja osjeća tegobu, emotivni naboj, kada je okružena sa ljudima, ona sebe alarmira. I ona misli da je u tom okruženju nepoželjna. U stvari, tu se radi samo na onaj drugačije ophođenje. Ti si drugačiji, ti si senzitivniji. Ti si hipersenzitivan. Zašto želiš da budeš na mestu u datom vreme sa ljudima koji možda nisu u skladu sa tobom, jer i ti kao anksiozna osoba već možeš proceniti. Ukoliko znamo da rukovodimo emotivnim stanjem, emotivnim nabojima, i ukoliko znamo da u nekim društvima nismo poželjni, to se oseti. To se zaista oseti. A anksiozna osoba kao anksiozna osoba trudit će se i uvek će se truditi da se dopadne svima, jer ona vapi za privrženošću. Ona vapi da ima osobu pored sebe da je zagrli, da ima prijatelja sa kojim može da porazgovara, da ima oslonca, da ima svoju lepšu polovinu pored sebe. Anksiozna osoba želi samo tu privrženost, ali ukoliko je svi ispale, ajde tako sad da kažem, ispala mi je reč, onda je okrenuta sebi ponovo i ponovo misli da je sama na ovom svetu i da je niko neće prihvatiti. I upravo iz straha kada reagujemo, onda se u stvari sve obistinjuje u našoj realnosti. Jer mi u dubine sa polja anksiozne osobe i iz ličnog iskustva, u mom slučaju, a i u slučaju svake anksiozne osobe, anksiozna osoba ako stoji, četiri ljudi su tu.
Ona želi sa svakim da podeli jednu reč. Ali ona ne može da izađe to van jer se boji. A šta ako me ovaj nešto kaže? Šta ako me ovaj uvredi? Šta ako mi se ovaj smeje? Šta ako mi ovaj kaže nešto pa se onda svi smeju? Ja ću se onda osjećati kao crno pile. A anksiozna osoba inteligentna je u potpunosti i apsolutno ona zna da komunicira. Ali u konstantnom strahu i brizi da se ne reprizira nešto iz prošlih života, iz prošlih nekih mehanizama, jer je naš um, i ponovo se setimo onog đavolka koji je star puno više nego ona druga strana. Anksiozna osoba uvek će težiti ka toj privrženosti i ukoliko dobije tu privrženost, verujte mi, ona neće tražiti ni materijalne dobra, ni kule, ni gradove, ni posao, niti šta. Traga će samo da je neko prihvati, ali da je prihvati ono kada je tužna, da je tužna. Ako je u strahu, samo da je zagrali, ne da joj dajemo lekove, niti šta, ništa, apsolutno ništa. Jedan zagrljaj, ali jedan zagrljaj leči. Jedna lepa reč jako dobro paše. Jer mi nismo naučeni, niko nas nije pitao kako si. Nažalost, to anksiozna osoba mora vremenom da razvija kod sebe i da spita sebe kako si. I upravo je tu onako ključan odgovor, jeste da ono stvari traži privrženost, ali kada ne dobiju to što je bitno, jer kao što si i ti rekla, ostajemo bez prijatelja, zbog svoje različitosti, ne prihvata, okruženje nas odbacuje, ali odbacili smo i mi sebe, jer nismo prihvatili to i menjamo se zbog drugih. Dokle god se menjamo zbog drugih ljudi, samo će veća tenzija da nam bude, a od privrženosti ćemo se samo, ćemo se više odvojiti i kada se odvojimo u potpunosti od tog dela, da nas niko ne prihvata, da nemaš s kim da podeliš neku priču ili ti ostalo, onda zaista postoji oni okidači i posrtanje za nekim sredstvima kao emocionalno prijedanje i ti neki sredstava da nam dopune tu privrženost i tu bliskost na neki način. Da nas jednostavno onako vakumiraju i ok. I uvek ćemo ponavljati te obrasce dok ih na neki način ne osvestimo. Sad kad si rekao zagrljaj, mnogo puta da bilo je da me je zvao, kaže, jao, kaže, ljudi, kako je uvek rekao, da ljudi kako ne gledaju gde idu, kako se guraju, uvek se iznervirao na tome i uvek je tražio zagrljaj, tako da mnogo puta je bilo da sam, kad smo živali u istoj državi, da sam išla da samo da ga zagrlim, da eto, toliko mu je trebalo. Posle par godina on se preselio za Beč kod njegove mame. On je, ja mislim da je on se tamo dobro osjećao i da je mislio da je on dobro, da može dalje da krene. Međutim, posle kad to sam sad skoro saznala, kad je došao ovde, onda su počeli anksiozni napadi, suicidne misli, čak dva puta je hteo da izvrši suicid, tako da to onda ja mislim da je njemu bilo gore. Ja o tome nisam znala ništa, kažem, tek sad sam saznala. Znači, mi skoro svaki dan smo se i dopisivali i čuli, ali on meni nikada nije rekao da mu nije dobro ili da nema nikog ili da mu treba pomoć. Da li se često javljaju suicidne misli? Kada smo kod tih suicida, mi suicida generalno moramo da razlikujemo više polja. Da li su to bili suicidni misli, da li su to samo bile misli,
bili su ili su bili pokušaji i da li smo imali plan. Jer često postoji jedna zamka. Ukoliko imamo misli koje nas vode u pogrešnom smeru, misli kao misli, mi imamo 70.000 misli dnevno i svaka misla je, u životu svaka osoba imala neku suicidnu misl. Misl kao misl je misl, ostaje misl. Ali pokušaj kao pokušaj već prelazi svaku meru, ali plan je najgore imati. Da li se javljaju često? Javljaju se i te kako. Pogotovo kada prođemo kroz sve one segmente. Ne prihvata me ovaj, privrženost tražim, ne dobijam privrženost, ne uklapam se nigde, posao mi ne ide, na posao doživljavam mobbing kao drugi vid nekog izopštavanja, kako god da ga nazovemo. Sljedeća stavka jeste ponovo u prodavnicu, ponovo mi ta različitost na neki način, sve to različitost, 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 različitost. I kada ne prihvatimo zaista ni jedan segment, znači to je ono, ako uzmem pljeskavicu, onda ću biti super sjajan lik, a ili ćevap ili kobasicu, bilo šta, od te fast food hrane, ali ako se opredelim za jednu jabuku, iako ja želim tu jabuku da pojedem, ja ne smem tu jabuku da pojedem, je zbog svoje autentičnosti, različitosti, ja ne smem to. I bolje je biti isti, ali anksiozne osobe ne žele da budu drugačije. One žele zbog drugih da se promene, ali u dubini duše ne žele da se promene zbog drugih ljudi. Ali oni su na neki način u toj prisili i to je ono, kada pokušavamo da se menjamo zbog drugih ljudi, onda nalazimo na jedan odbrambeni zid, mehanizam, da kada se promenimo, da nas se oni dalje ne prihvataju. I onda kreću, naravno, te misli. I naravno kreće to ti pokušaji planske i ostalo. Kao suicidi, da se ne lažemo, možemo ga u svakom trenutku izvršiti. Ali uvek ćemo birati onaj najbolniji. Zato što mislimo da smo mi jedno prohodajuće prokletstvo na planeti. Znači, to je bukvalno ono kada te niko ne razume, niko te ne shvata, ti ne izražaš emocije, emocije te jedu samo sto, jedeš sam sebe kao ona autofagija, bukvalno to jedeš sam sebe i na svim razinama i onda naravno nemaš kapacite da ispoljiš dalje i šta ti ostaje? Ostaje ti samo to prokletstvo i ti misli, pokušaji, planovi i najvažnije je tu zaista raditi sa nekim i da ta neka osoba, a ne kao moje psihoterapeutkinja, ostaviti jedno pitanje. Koji je tvoj smisao u životu? Za čim tragaš? Zbog čega želiš da se menjaš zbog drugih? Šta je to što ti nadgovara kod sebe? Zašto ti je to falinka, zbog čega to želiš i šta će se desiti ako to na neki način prigrališ taj tvoj deo ili ako ne prigrališ svoj deo. I najvažnije pitanje, da li imaš plan? Jer ako imaš plan, onda osoba treba da urgira i da podiši taj plan i da jednostavno prepozna svemu tome. Jer planovi, kao što znamo, planovi možemo da sakrijemo i da niko ne primeti. A da imamo jasno iscrtan plan šta, kako, gde i ostalo. Znači, odmah se razvijaju kada nas sve ono pojede što radimo zbog drugih. Ukratko onako. Znači, kad krenemo da se menjamo, kad se promenimo, kad nas ne prihvate, onda kreće, naravno, svakako je. I naravno razlika, da li su samo misli kao misli, zato što svako od nas ima misli, svako od nas je nekad nešto pokušao u mislima, mislim samo, a drugo je pokušaj imati plan. I naravno prepoznati to na facijalnoj ekspresiji, taj moment menjanja, taj moment, ne znam, nija te, jednako skrivanja, drugačije ophođenje i ostalo. I pitati tu osobu da o čemu se radi,
ta osoba bi trebalo da odgovori, ali i tada primeti da li se ta osoba menja zbog drugih ili se menja zbog sebe. I to je često ono, pa znaš kako ni meni se ne dopada što sam stavio ovu minđušku. Šta govori? Njemu se ne dopada, ali je on stavio zbog drugih ljudi. Tako da, eto, tu već krećemo onako polako da isplivava. Znači, kreće anksioznost, kreće anksiozni napad, kreće panični napad. Ne nalazimo opravdanje, ne nalazimo sredstvo, ne nalazimo odgovore zašto baš ja, zašto baš meni. I naravno kreće posle kolosek da ide u te mutne vode i u te tamne vode. I često kažem anksioznim osobama, kada biste pogledali na čistu vodu, iznad čiste vode, vidjeli bi se svoj odraz. Ali vi ne gledate iznad čiste vode, vi gledate iznad tamne vode. A u tamnoj vodi nema odraz. Da, pa i ja znam da je on išao kod psihologa ili ja to ne znam tačno kod koga, ali znam da je to sve bilo kratkotrajno, promenio je par njih, ali bez rezultata. Ali o tome možeš kasnije kad krenu na kraj da odgovoriš isto kome da se obrate ili znači on kad je prešao u Beč, bez većih uspeha, znači nije nalazio ni posao, ni jezik nije znao, vratio se u Englesku, misleći da će biti sve kao pre, međutim, nije bilo. Vratio se da živi kod nekih rođaka, od koga njegovi roditelji saznaju da on koristi neku nelegalnu supstancu. Posle se opet vratio u Beč i posle u međuvremenu ja sam se preselila tu za Austriju. Međutim, kao što sam rekla, ja ništa posebno nisam primetila. On je meni pomogao da dođem tu, da nađem stan i sve je bilo na izgled u redu. Dobijala sam par puta poruke, što sam sad tek skontala šta je to, na temu ilegalnih supstanca, ali ja sam to doživela kao šalu, zato što meni je bilo nelogično da on u tim godinama, u stvari da neko, mislim, on je bio i obrazovan i pametan i svašta je radio. Nisam ni mogla da sanjam da bi on tako nešto uradio. Prošle godine bio je zadnji put kad smo se videli, jeste on priznao da koristi ilegalnu supstancu, na šta naravno ja sam dosta burno reagovala, rekla sam da to ne radi, i on je rekao prestaće i da to ne uzima svaki dan. Međutim, kasnije se ispostavilo od njegove mame da i te kako uzima. E sad ti mi odgovori zašto se krije anksioznost, čemu ta maska? Zašto? Nešto si veoma lepo rekla, ali ja nisam mogla da zamislim da se o tome radi. Jedna velika zamka. I kada smatramo, ja potvrđujem, ja potpisujem, ja kad mojim klijentima radim, ja kažem, vi ste najviše inteligentni. Oni se smeju. Ne veruju. Ne veruju. To je to. Ne veruju, visoko obrazovani ljudi, obrazovani, kako god mi to da zovemo, nebitno, su jako inteligentni. Imaju najveću moć inteligencije. A najveća moć inteligencije je emocionalna inteligencija. Možemo da imamo IQ ko zna koliko, ali ako nemamo EQ kao emocionalnu inteligenciju, džaba nam je sve. Jer nećemo pronaći ni zadovoljstvo u IQ i u te neke vode. Krije se, maska se stavlja iz razloga što najbolje ću cirkulisati ako se skrivam ispod te maske.
Tu imamo ponovo jedan onaj trigger, okidač. Imamo jedno veliko polje anksioznost. Napad, kako god da ga mi umašemo, procesuiramo, jer za svakog je drugačija definicija anksioznosti. Kada mi definišemo kao okidač, onda mi ponašanjem stavljamo upravo tu masku. A koji je rezultat? Sigurnost. Da ne ostanem bez još jednog prijatelja i bez još jedne osobe. Imam jednu osobu i ostalo, te neke. I ponovo se vraćamo na polje privrženosti. Izgubit ću ako se ne sakrije. I to je jedno polje, to je onaj kao gol kada igramo. Golman brani, a ovaj će pokušavati da ubaci u gol, ali neće. Zato što se boji. Ako ubaci tamo i pogodi, onda će biti 1-0 za njega. A on ne želi. Ne smem da igram i ne smem da budem otvoren, jer znam da su me emocije više puta ranile. I znam da kada sam bio otvoren, ja nisam ozbiljno shvaćan. Nisu me ozbiljno shvatali. Mislili su da ludim. Mislili su da pričam bezvezne situacije i onda je bolje da ja stavim masku i da ja izbegnem svoje emocije kao da ne postoje, kao da nisam živo biće, kao da sam životinja i jednostavno da sebe jednostavno odgurnem i da jednostavno stavim jednu masku na kojoj piše happy face. Srećna, zadovoljna, ispunjena osoba, a sa druge strane je jedan veliki, veliki, veliki ožiljak i jedno veliko rana na neki način koja krvari i koja nikako da se isceli. Znači, zašto ljudi stavljaju maske? Zašto anksiozne osobe stavljaju maske? Zato što su puno puta bile ranjivane kada su pokazale svoju emociju. U slučaju da pokažu ponovo emociju, ponovo će biti ranjene. Neće shvatiti ozbiljno sve dok se nešto ne desi. To je ono što smo sad pričali. Kada se desi, e onda, ja nisam znala, ja nisam znala i ostalo. A u stvari je to sve jedna iluzija, jer se anksiozne osobe jako trude na neki način, ili na osobe ranjene na neki način, da sakriju tu ranjivost. Jer će možda biti kritikovane sa druge strane i ostalo. Znači, maska se stavlja da se emocionalno zaštitimo, jer to je ona fora, hej, ja koristim nedozvoljena sredstva ili hej, ja sam ovo kao, u neku kao šalu. U stvari je istina. Ali se odbranbeni mehanizam, sigurnije ću se ja osjećati i to mi je nagrada. Jer uvek imamo trigger, imamo onaj behavioralni pristup ponašanja i na kraju imamo uvek nagradu ili rezultat. I kada imam trigger, kada ja imam nešto što je mene trigerovalo ili neki okidač koji je napravljen u tom datom trenutku, ne prihvataju me, ja ću iz ponašanja krenuti kao, ali u ovom slučaju nezadovoljnom nekom ili ne sredstvima ili šta god, ali ću imati jedan veliki rezultat. Misliću da sam u miru sa sobom i da mi je bolje sa ovom maskom na licu. I onda ću naravno ponavljati cari svi ti ciklusi i uvek ću biti u toj nekoj formi i misliću da je to super bezbedna pozicija. Tu imamo i sad i ono pušenje i na alkohol i na ostale stvari. To je sve jedna vrsta nagrade za koju mi idemo. To je ono, vidim, volim da jedem kolače, vidjet ću kolač, ako mi se ne jede, ja ću da idem da ga pojedem. Ja ću da pojedem ako mi se ne jedi, da bi podhranio svoju tugu, sreću, šta god u tom datom trenutku i bolje mi je da stavim masku da me svet ne poznaje jer ja mrzim sebe. Ispod maske je happy face, iza, u pravcu sebe i u stvari kada onako odvojiš masku, I hate you, mrzim te, prezirem te, ne volim te i bolje da to ostane sa te strane nego da je iskažem svoje emocije. Tu ide često ono muškarci ne plaču, a žene su kako ono, plači i tako te neke stvari, da ne pominjem, iz tog jednog segmenta, iz tih balkanskih uverenja, iz nekih uverenja roditelja i tim, mi na neki način kao jači pol skrivamo emocije i u toj jačini mi imamo duplo veću masku
jer ne smemo da pokažemo svoju slabost i svoju ranjivost. Znači, stavljamo maske da ne bismo pokazali svoju ranjivost i da bi sakrili svoje emocije, da ne bismo bili ponovo ranjivi. Iz ovog perioda još bi izdvojila, znači, da je on često bio besan na roditelje, pogotovo na majku. Majka je stvarno jedna divna osoba i jako mu puno pomogla, ali kod njega se javljao bes, nezadovoljstvo, ne znam ni kako da definišem. Da li si od tebe javljao možda bes prema roditeljima? Ovdje ulazimo u onaj drugi period. To je onaj period socijalizacije. Ponovo kažem, volim oni đavolka i anđelka da se služim sa tim. Kada imamo više godina u tamniju stranu, onda nama takva postaje polako realnost. Je period socijalizacije, dolazi još jedne zadatke. Donosi još jedne zadatke. Moraš da se oženiš, udaš, moraš da ovo, znači to su zadaci koje mi po defaultu moramo da ispunimo od svojih roditelja. Ako nešto toga ne ispunimo, onda smo mi jednostavno odbačeni sa strane. Anksiozna osoba je već odbačena od sebe. Već izgubila tu svoju autentičnost, tu svoju nameru da iskaže. I njoj su tada najcrnje misli. Odbačen, ništa ne zna, bla, bla, bla. Kada krene da se suočava, kada emocije isplivavaju, zato anksiozni napadi nastaju, kada emocije, emocijne naboje isplivavaju, kada ja saopštim nekome, ja ću tu osobu kriviti za to. Jer ne smem sebe kriviti i preuzeti odgovornost za sopstveni život. Jer mi je lakše da krivim babu, dedu, mamu, tatu, a ja da koristim svoje stanje kao uloga žrtve, kao uloga ranjene osobe. A kada pogledamo situaciju iz drugog ugla, iz druge perspektive, zaista smo mi mogli dosta toga da odradimo. I da se to ništa ne dešava i da preuzmemo odgovornost. Ali najteže je preuzeti odgovornost i zato preduzetnici, postoji jedan veliki reč, preduzeti nešto. Preduzetnički vode u stvari preduzeti odgovornost. Anksiozne osobe ili bilo ko ne preduzimamo određene odgovornosti, zadovoljavamo se manje nego što zaista vredimo. I kada iz te kolotečine dođe uloga žrtve, onda mi razvijamo bes, agresiju i ostala stanja. Ali ako potiskujemo agresiju neko vreme, agresija se javlja na naše unutrašnje organe, na naš unutrašnji imunološki sistem. Kada agresiju previše potisnemo, dođe neki period eskalacije besa, kada možemo čak i roditelje da udarimo, kada možemo da se jednostavno što više potiskujemo određenu emociju, kasnije se aktivira u anksiozni napad ili naravno u fizičko neki naboj ili ostalo. I zato često kažem svojim klijentima, kada osete agresivnost, onda mogu uzeti jastuk da je izbace. Ili da otplešu najluđi ples, ili da trče u mestu 20 minuta, 10 minuta, 5 minuta, 3, da jednostavno izbace to iz sebe, jer ti naboji samo štete, ne donose korist. Znači svakako postoji to, ta agresija, ta bes, ali to sve dolazi sa onom drugim poljem uloge žrtve i korisnost stanja. Hej, znaš ti da sam ja bio to, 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 pa ću ti sad okrenuti ploču, ja ću se vratiti u ulogu žrtve, ti si odgovoran za mene. 50-50% je odgovornost roditelja, 50% odgovornost nas. Može čak i više odgovornost na nas. Jer roditelji nisu sa nama 24 sata u tim nekim periodima. Znači, prihvatiti odgovornost i iz te odgovornosti mi stvari razvijemo agresiju i ajde kažemo neprimereno ponašanje. Međutim, moram samo da nadovežem ovo, anksiozne osobe se nekad boje te svoje strane. Postoje hipersenzitivne osobe koje se boje svoje agresije, besa i ostalo, ali moram da priznam da svaka osoba u nama ima i tu hrapavu i mekaniju stranu. I da mi moramo da prihvatimo i da nekad budemo besni i ljuti i agresivni, samo je razlika da znamo kako da se sa tom agresijom i besom nosimo.
da je ne raširujemo svud strane, sa svih strana i ostalo, da ih ne razbacujemo na svako ko nam stigne, jer ono u prodavačicu, prodavnicu nam nije odgovorno što se nama jutro kafa rasipala na krevetu ili nas je oparilo lonče ili imamo neki ožiljak od mlijeka ujutru kad smo se oparili ili šta. Znači nije ono odgovorno, nego znati kako se nositi sa tom agresijom sada i ovdje. Da, pa onda posle našeg zadnjeg viđenja naš kontakt je postao sve ređi i ređi. Ja sam njemu mnogo puta pisala, međutim uvek sam dobijala neke kratke odgovore, pa sam ja zaključila da je sigurno ljut na mene ili besan ili nisam ni pomišljala da je možda nešto drugo u pitanju. Znaš, ono kad ego, zato sad uvek kažem, Bože, ako je nešto između dve osobe, sedite i razjasnite, znači, pa makar i morao da ideš na kraj sveta zbog te druge osobe, ako ti toliko znači, znači nemoj da čekaš jer ja sam napravila eto tu grešku i nikad više ne mogu da popravim. I onda, kao što sam rekla, mislila sam da je jut. I nakon nekog vremena, u stvari moj rođendan je bio, on je meni poslao čestitku za rođendan i posle toga, znači on me je blokirao, u stvari nije me blokirao, on je zatvorio sve svoje naloge, znači totalno je prekinuo kontakt i sa mnom i sa majkom i sa ocem, koji sam isto sad skoro saznala. Majka kaže da je ona isto mislila da je samo nju blokirao. Međutim, nije. Znači, svakog je blokirao. Majka njegova kaže bila je par puta kod njega u stanu. On se posle preselio za Mađarsku. I jednog dana su ga našli, naravno. Otac je našao beživotnog u njegovom stanu. Da li si ti ikad nekad poželeo da prekineš svaki kontakt sa onima koje voliš? Da li je bilo ti nekih situacija i bilo je perioda, bilo je itekako perioda, žestoke borbe sa nekim stanjima, jer kažem, anksioznost svako od nas osjeća i to je onaj današnji reels što sam objavio, svako od nas osjeća anksioznost, samo neko više ima generalizovanu anksioznost. Gdje je bukvalno sve i svašta u njihovim glavama se dešava. I da, imalo je perioda, ali sam na neki način uvek znao kako ne znam, ali mislim da sam na neki način obdaren za ovo polje, pa zbog toga. Ali znao sam da moram da prođem kroz to iskustvo da bih znao kako dalje da radim sa ljudima i ostalo. Brisanje kontakta znači samo jedno. Nisam razumeo sebe, nisam sebe prihvatio onakav kakav jesam. Sebe sam mrzao, mrze me i drugi, a oni koji su pored mene prave se da me vole. Tako ti je jedan onako anksiozni um u tim stanjima i sa jasnim planom, korak po korak, zadnja faza jeste svakako prekidanje kontakta. Bilo je perioda kod mene, ali sam se uvek borio sa tim. Možda postoji jedna osoba ili možda postoji jedan anđeo čuvar koji me nadgleda sada. I uvek sam se pitao šta bi moje pčele rekle sada da ostanu bez mog poziva. I to me u stvari hranilo na neki način da ja ne posustanem, da ja ne odustanem, da se ja uspravim. Bilo je gubljenje kontakta, bilo je ostavljanje telefona kući, bilo je raznih situacija, bilo je spavanje sa roditeljima, bilo je svega i svačega. Jedna jako tamna epizoda, jedna tamna verzija života, ali najvažnije je ono što je uvek kažem u svom sloganu, anksioznost nije naša sudbina. I nikada neće biti sudbina ukoliko mi tu sudbinu preokrenemo u svoj najveći dar.
Izgubiti kontakt znači samo jedno, izgubiti sebe. Kad izgubimo sebe, ponovo gledamo iznad tamne vode, bez otrasa. Bilo je situacija, ali zaista je to na neki način alarmantno upozorenje u čemu se radi. Znači, zaista može jedna anksiozna osoba da ne vidi izlaz, da bude baš tako crno. Itekako, a što bi se reklo, postoji jedan Rošerov efekat crnih mastila. I kada se to u jednoj osobi anksioznoj pokaže, ona vidi krv. Crn je crtež, ali ona vidi krv. Da li je krv crna? Crvena je. Ali za anksioznu osobu je crna. I to može samo da nam predstavlja onako jedno dobro polje da se zapitamo koliko u stvari anksiozna osoba sve crno. Nije dobila ono što je želela, a najviše želela privrženost i samo jednu onako istinsku osobu tu, da je ta osoba razume, ali da ne bude na neki način ono da ta osoba misli da je zaista ta osoba tu za nju. Da je bodri, da je razume i naravno da prihvati tu njenu autentičnost. Govorim autentičnost jer često ljudi kažu različitost ili šta. E, ipak to više volim da kažem autentičnost jer mislim da i da nemaš dva prednje zuba, ti si autentičan na svoj način. Ako ti jedno uvo klempao, autentičan si na svoj način, nisi različit. Autentičan si. Ne različit. Da, da. Tako je. Znači, ja sama se osjećam, nisam anksiozna osoba, ali eto, i ja imam periode kada se osjećam da sam čudna. Tako da, šta sam htjela? Htjela sam još da se nadovežem na ovo tvoje, da anksiozna osoba želi samo jednu osobu pored sebe koja je razume. Ali on je imao, znači imao je i nas i druge ljude koji su bili uz njega. I da li, ok, sad ti nađeš, misliš da nađeš tu osobu koja te razume i sve to, ali ako ta osoba isto nestane, opet se vrati sve, jel da? Tako je. Evo sad ću jedno primjer u svom reći. Ja sam imao ljude oko sebe. Ja sam imao svoje trenere, ja sam imao svoje mentore, ja sam imao najisto ljude. I svi su oni rekli, šta god da ti zatreba, javi mi se. Meni je 1000 puta trebala pomoć i 1000 puta mi je trebalo neki razgovor i 1000 puta sam žela sa nekim da ih pričam, ali ja nisam ih pozvala. E to se sad otvara to pitanje što si ti postavila. Neće se anksiozna osoba javiti nikom. Iz kog razloga? Zato što se ona ne javlja sebi. Ona mora prvo, pre svega da razume i da osvesti jednu stvar. Da nije sama prvo. Drugi korak jeste da mora da potraži unutrašnju pomoć. Podršku, pre svega. Prihvatiti, ok, autentičan sam, ok, to je to. Šta mogu ja sa ovim? I kako ja mogu ovo da iskoristim u moju korist? Ne protiv sebe. Kada ja prihvatim na drugom podelku svoje, autentično svoj podelk, na trećem ide privrženost. Od koga tražim? Svi mi radimo da bismo zadovoljili neku emociju. Svi radimo zbog našeg dobro, ali anksiozna i svog dobrog. Privrženost, da imam s kim da razgovaram, da bih zadovoljio svoju nagradu, da se ja osjećam dobro i da se ja sa nekim ispričam. Ali, po trećem koraku, ja moram da volim sebe, moram da volim svoju nutrinu i na trećem stepenu jeste hipersenzitivnost. Ja volim što plačem ako gledam film.
Ja volim što plačem ako gledam crtani. Ja volim ako gledam crtani. Ja volim ako skačem. Četvrti korak jeste jačanje samopoštovanja i samopouzdanja koje dolazi iz prvog, drugog, trećeg koraka. Na četvrtom, kada ja imam samopouzdanje, kada sam ja prihvatio sebe, onda ja mogu osobu pozvati. Jer nastupam iz svog samopouzdanja i volim sebe. I sada neću misliti šta će osoba druga reći ili da li ću možda prekinuti odnos sa osobom koja mi je jako važna. Jer mi se ne javljamo da ne bismo izgubili osobu. I često kažemo, ova ima, nema možda vreme, možda nije to, možda da je ne uznemiravam, ima svoj život, da je ne obmanjujem i ostalo. To su stvari, ti scenarije zbog čega se mi ne javljamo drugim ljudima, iako ih imamo na raspolaganju od puno i u sve zemlje, iako ih imamo na raspolaganju. Ali mi mislimo da te osobe na neki način uznemiravamo, da se te osobe bave našim životima, mi mislimo da one imaju svoj život, da jednostavno je sramota potražiti pomoć ili mislimo da ćemo nekom nešto dugovati. Jer često nekada bude da moramo da platimo podršku i često izlazimo u to uverenje da sve mora da se plati. I kako ću ja to da vratim? I zato se nekada ne javljamo jer mislimo da osobe uznemiravamo, da osobe imaju svoje bolje, da možda neće nam se, ili ako zazovemo, a ne javi nam se, onda mislimo, stavljamo percepciju da ta osoba jednostavno ne želi da nam se javi, a možda samo nije čula telefon. Ili je na sastanku, ili je na poslu i ostalo. I zato onda bolje ne javiti se, nego dobiti call end. Reci mi onda iz tvoje perspektive, kako si ti pomogao sebi, od koga si ti tražio pomoć? Na koja vrata da zakuca anksiozna osoba koja razmišlja ovako? Ja bih pre svega rekao da nijedna osoba ne ide mojim putem. Zašto? Zato što se ja kucam na sva vrata. Kada kažem sva i kada upotrebim generalizaciju da li baš na sva vrata, ja ću reći da sam na sva zakucala. Od lekara do doktora, od psihologa, psihoterapeuta, do koučeva i do ostalih nekih neuro, nekih simptomatskih, nekih koučeva i ostalo, nekih stvari i titula, ali ni na jedna ta vrata, koliko god sam ja menjao, nisu zadovoljavala moje. Šta nisu zadovoljavale moje? Nisu zadovoljavali moje odgovore. Ja sam tragao u stvari za odgovore. Zašto baš ja? Da mi neka osoba sa strane, specijalna osoba sa diplomama, sa poznaš čim, sa titulama, sa sve, kaže i odgovori na to pitanje zašto baš ti? Zato što si tako svoj. Zato što trebaš tako sebe da prihvatiš. Zato što se ti to desilo, zato što si trpeo, zato da ti objasni proces. Vizualno da te stavi, da ti vizualno vidiš sebe. Onda od tih svih pravaca sam se morao okrenuti sebi. I onda sam morao da čitam knjige, morao sam da istražujem, morao sam da idem i u crkvu, i da se okrenem religiji, da se okrenem duhovnosti, i da pokušam razne pravce, i da vežbam, i da treniram borilačke vištine, i da koristim, da vežbam jogu, da sve i svašta radim, da meditiram, da bih ja se ja osjećao bolje, da bih ja pronašao nešto što meni leži. I to je traganje koje traje, možemo da kažemo traje večno i uvijek ćemo učiti, uvijek ćemo se upgradeovati, uvijek ćemo istraživati. Ali anksiozno u tom trenutku, ne kažem da treba da se okrene sama sebi, ali mora da potraži pomoć, ali da zna, ako potraži pomoć, da nije samo u toj pomoći ključ i da kada izađe iz tih prostorija, da je ona će da čeka sledeće nedelje pa će doći ponovo i da ne misli da je to rad na sebi, da je to investiranje u sebi kako god da ga sad definišemo, već je kad izađemo iz te prostorije, iz ta vrata, krene drugi proces, proces istraživanja. Upoznavanje neprijatelja, upoznavanje đavolka,
Jer ukoliko ne poznamo svog neprijatelja, nećemo znati sa čim se borimo i kako da se borimo sa tim stanjem. Kome se obratiti? Naravno, uvek se obratiti tim nekim stručnim licima za neke ozbiljnije probleme. Ani ne zaboraviti iskustvo. I ne zaboraviti osobu pitati, pored tih titula, diploma ili ti šta već, da li imala iskustvo. Ako osoba potpisujem olovkom, ako gledam na svoj sat, ako sat odskucava, samo te ovako sluša, aha, dobro, nije ti ništa, bit će sve kako treba. I priča svoju priču, tebe ne sluša, ne femka te. 45 minuta, moramo da završimo. Tačka. Nema nastavak razgovora. Osoba je možda tek sad se otvorila, želela nešto da kaže, da progovori jednu rečenicu i sa tom jednom rečenicom da završi razgovor, ne sa tvojom rečenicom da završi razgovor. Onda zaista to je to. Znači, gledati da li nas ta osoba sa titulicama ili kako god, da li nam daje lične zadatke, da li nam je zaista podrška da nas kontaktira jednom nedeljno, da li je ta osoba ona što prati rezultat možda kod nas, da li je ta osoba ustaje na noge i kaže svaka ti čast, da li nas ta osoba bodri. Ako nas bodri, prava nam je osoba. Prava nam je podrška i uspešno ćemo izaći iz tog stanja. Jer ćemo znati da imamo jednu osobu na koju možemo da računamo i da će nam nadu da možemo da izađemo iz tog stanja. A kada doživim napad, možda ću je pozvati, a ona će mi se javiti. Biće otvorena za razgovor. I samo da kaže, ok, sve je u redu, bit će u redu. Kako si? Ok, vidiš da je prošao, nije trajao dugo. Nisi umrao, pošto često u panici mislimo da ćemo umreti i ostalo. Ok, prošlo je. E, ja bih volio da svako od nas nađe takvu osobu. Ali pre nego što generišemo titule, znanja i ostalo, pitati za iskustvo. Jer ja potpisujem da kada sam ja prijavio svoj panični napad, sada tek razumem, da je to bilo iz literature. Da ljudi znaju zaista šta je panični napad i kako je valjanje po podu, ne bi oni govorili iz literature proći će sedi. Neće. Neće tek tako proći. Nekad moramo da išizimo, da izbacimo tu paniku da bi nekad prestao. Ali, zato ona osoba koja je sa nama, mora da istrpi taj scenarijo koje nije ni malo lako gledati. Znači, naći podršku moguće je, postoje osobe, samo je potrebno pronaći je. A kako? Koristiti pametne informacije. I ne zakucati na jedna vrata, nego ne zakucati na 100, ali biti odlučan da se pomoć potraži, podrška potraži. I ako nam na jednoj sesiji ili tretmanu, kako god da ne zovemo, nama osoba ne odgovara, mi ne trebamo da razvijemo anksioznost, ju, pa ovo je stručna osoba, kako ću ja sad odbiti i ostalo. Moramo da kažemo, ti sa tvojim novcem možeš da radiš šta ti hoćeš i da raspolažeš ti kako hoćeš i možeš da menjaš milijardu ljudi i siguran sam da ćeš u toj milijardi pronaći jednu osobu i veruj mi, ja bih volila ljudima da kažem nikad nemojte ići mojim putem, da tražite, da prelistavate knjige, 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 knjige i da menjate hiljadu, hiljadu terapeuta, pronađite. Ja sam možda rano odustao, ali sam kasnije sve to nadoknadio raznim pravcima, procesima, peatim i ostali nekim što su moji klijenti završili i divim se zaista. Znači, jednostavno ne idite ovim putem težim, pronalazite rešenja, budite istrajni i nekad upotrebite internet na pravi način, traženjem pravih informacija. I naravno ne tražiti bolesti na internet, i zašto baš vi, zašto baš ja i ostalo, nego tražiti po defaultu onako psiholog bla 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 ili koliko ko ti treba u te neke informacije, a ne istraživati svoju bolest, nemojte ići mojim putem.
Ja sam istraživao jer sam ja želeo da svog neprijatelja upoznam, što bi ja rekao da mu poznam poreklo, da bih znao kako da se izborim sa tim i kako da prihvatim u tom stanju i sada, ako se desi, uvek će se dešavati. Ovdje molim samo još jednu rečenicu. Često ljudi misle da ako izleči, da se anksioznost može izlečiti. Anksioznost se može umanjiti. Da li se može izlečiti? Ne može nikad. Zato što svako živo biće ima anksioznost. Ali najveće blago znati kako se nositi sa njom. I ako mi se javi, preću sesti bilo gde na zemlju ako nema klupa, prekrstiću noge šta god, na đubretarsku korpu ću sesti, ali znam da će mi ti 5 minuta mnogo vrediti i mnogo značiti da ja uđem u balans sa sobom i da onda mogu nastaviti dalje. Ali to možemo tek tu svesnost da doživimo, tek kada krenemo da upoznamo, tek da krenemo da radimo, tek kada krenemo da prihvatamo sebe i uvek imamo po 1000 metode samostalne i uvek kažem, hajde sad malo da onog đavolka umanjimo, a ovog anđelka da povećamo. I onda malo da se potapšamo i da sebi dajemo neke lepe nagrade. Bombonice, čokoladice, ali jedno malo, malo slatko zadovoljstvo. Jer kažu, čokoladica budi tu sreću. Pa ajde malo da izazovemo i tu srećicu i da jednostavno malo na čokoladicu pojedemo za sebe. To je to što bih ja rekao. I ja ti se stvarno divim, stvarno, stvarno svaka ti čast, Aleksandre. Još bi te pitala koliko traje, u stvari kad si postao, posle koliko godina rada si postao svestan da, eto sad ako dođe taj napad, ja ću da se odbranim. 6. 6 godina rada. Zato sam rekao da je to intenzivan rad, da ne prestaje preko noći, da ne postoje magični napici, da ne postoje magični procesi. I proces kada dođeš do te svesnosti, kada osoba dođe do te svesnosti, da ona zna da prihvati stanje, tu se rad ne zaustavlja. I dalje se radi, i dalje su izazovi i život će nam uvek placirati izazove. Ali anksiozna osoba, kada je svesna da je previše obaveza, pre ću uzeti 5 minuta, odmor sebi. Ako sam na poslu, tići ću u WC, 5 minuta, sesću na školjci, ona je WC školjci, 5 minuta broja ću, tajmer ću staviti, i da jednostavno iskoristimo uređaje na pametan način, a ne na nepametan način. Znači, postoji rešenje, moguće je izaći, moguće doći do te svesnosti pristupanja tih emocija, ali da budemo svesni da naš život čeka, da je život pred nama, ali moramo da naučimo najvredniji resurs razumeti sebe i boriti se sa svojim emocijama, odnosno prihvatiti svoje emocije. Bez agresije, tuga. Svako od nas ima i mekanu i hrapavu stranu. I sve to treba prihvatiti, sve to treba stvariti, i sve to treba doći u balansu, izbalansirati. I nemojte nikad reći ovo nije delovalo, ono ne radi i ostalo. Jer svih onih mojih pokušaja i sve ti, to sam naučio određene lekcije i određene veštine koje modelujem sada na svojim ljudima sa kojima radim i ostalo. Znači, ne postoji ni jedna greška i neuspeh ne postoji, postoji uvijek samo rezultat učenja. Učit ćemo dok smo živi, pa čak i kada odemo, i tada ćemo učiti i na neki način ne prihvatiti da se na neki način gasimo i da jednostavno se završava sve na ovom svetu. Ne, uvijek ćemo biti podrška onim drugim ljudima i uvijek kažem, ljubav u srce stvarno je. Tako da je. Jeste, apsolutno se slažem sa tobom u svemu i pre svega slažem se u tome što si rekao da gledajmo kome se obraćamo za pomoć, jer stvarno zaista, zaista osoba koja je preživela ono sa čime se ti trenutno boriš može da ti pomogne i to na svim poljima. Jeste, knjige i škola i sve to pomažu, ali
Kao iskustvo, ništa. Mislim da iskustvo pobeđuje sve knjige i sve. Tako da za kraj reci mi kako ti pomažeš drugima. Kakav je? Ja neću reći pomažem. Ja ću reći iz druge uloge uči. Jer ja znam kako je meni bilo teško na mom početku da tražim pomoć i pomagati. Jer sam mislio da meni pomoć ne treba. Jer sam mislio da mene niko neće razumeti i ostalo. Ja volim uvijek da kažem, ja učim ljude. Nekako da budu bolji. Nekako da procvetaju. Nekako da za jedno druženje ili mesečno neko druženje preporedi svoj život iz korena. Ne obećavam ono što ne mogu da ispunim. Ali obećavam da ih učim da prihvate svoje stanje, svoje emocije i da zavole sebe, svoju autentičnost, ali da probude ono unutrašnje što je u njima. Jer kada to probudimo, kada se vratimo u te male dane, kada smo želeli po baricama da skačemo, ili šta god, kada se to probudi, i kada odemo na prvoj letnjoj, zimskoj, šta god, kiši, kada skačemo po baricama, moja misija je ispunjena. Jer kada to osvestimo i kada to doživimo, zaista je prekrasan osjećaj. I ovaj svojim klijentima kažem, najviše od vas želim da me se setite nekad, najviše od vas želim nikakav spektakularan feedback, samo jedna velika reč hvala. Ništa više od toga. Jer magična reč hvala zaista je previše toga govori. I zaista više od toga nije potrebno reći. Zaista. Od webinara, seminara, edukacija, retrita, do zaista podržavajućih individualnih sesija. I uvijek kažem, ne samo da su to individualne ili da su obične, tu su podržavajući. I tu delim iskustveno, tu sam da osetim, tu je da podelim iskustvo i da čujem i da prođemo i da kroz sve te scenarije neke da slušam i naravno da zadam određeni zadatak koji će se primenjivati i u tom procesu svakog dana sam na raspolaganju tim ljudima. Jer to je najefikasniji način za rešavanje ovog stanja. I ako se za 2, 3 dana klijent ne javi, ja zovem da pitam kako je. Jer ako se ne javi, ja automatski palim onako lampicu i naravno zovem da vidimo o čemu se radi. Jer ne čekamo sesiju do sesije, nego između preduzimamo akcije. Jer akcija je jednako promjena. I naravno primjer pored svega toga. Tako da Jeste. učim, ne pomažem i ne obećavam ono što ne mogu da ispunim. I pre ću reći da obećavam da pronađu sebe, svoju nutrinu i da razviju samopoštovanje prema sebi. Često tražimo samopouzdanje, hiperproduktivnost, inferiornost, šta god, superiornost i to, a zanemarujemo veliko polje razvoj samopoštovanja. U jedan smo veliki minus što se tiče samopoštovanja prema sebi. Kao planeta, ja mislim. Jeste, jeste. Za nešto super big, ali u stvari zaista samopoštovanje nešto neprocenjivo. To bi to. Jeste. I to svima treba. I ja bih pre svega pozvala osobe koje možda misle da imaju anksioznu osobu u porodici ili među prijateljima, da ti se jave, da saznaju više o tome, jer mislim da je moć u tome da i mi pomažemo, znači svi jedni drugima, znači koliko god možemo da budemo što svesniji problema da zaista postoji i da sednemo i da pričamo i da učimo zajedno i stvarno nadam se da tvoja poruka će da ode daleko i zaista ti želim puno uspeha u smislu da što više ljudi
pomognu sebi kao što si ti uspeo. Evo je kažem, okupit ćemo se jednom. Zaista će to biti jedna spektakularna avantura i kao dokaz, samo jedan dokaz da ono što govorim u stvari istina. Anksioznost nije tvoja sudbina, da je ona tvoj najveći dan. Hvala ti puno. I još ćemo sarađivati. Stvarno, tu sam da ti pomognem u svemu što mogu i slobodno se javi. Nema na čemu. Hvala tebi što si bila tu. Zaista sam uživo i neka ova poruka stigne tamo gde treba. I ako pomogne jednoj osobi, ovaj kažem samo jednoj, mi smo u stvari ispunili svoju misiju. Da, i ja isto to govorim uvek.